U današnjem videu učimo sljedeći često korišteni pravilni glagol u njemačkom jeziku. Krenimo sa glagolom lernen. Značenje glagola lernen je učiti. Navedimo nekoliko primjera. Ich lerne Deutsch. Učim njemački. Du lernst schnell. Brzo učiš. Wir lernen jeden Tag. Učimo svaki dan. Konjugacija glagola lernen je jednostavna. Razlog tome je što je to pravilni glagol, a svi pravilni glagoli u njemačkom jeziku imaju jednaku konjugaciju. Ponavljajte sada za mnom. Ich lerne. Du lernst. Sie, es lernt. Wir lernen. Ihr lernt. Sie lernen. Da bi vam bilo lakše zapamtiti konjugaciju svih pravilnih glagola, trebate naučiti nastavke. Označeni su plavom bojom. U ovom trenutku pauzirajte video i probajte ovo još koji put pročitati. Ove nastavke naučite napamet, tako da ih možete primijeniti i kod ostalih pravilnih glagola. Ponovimo još jednom konjugaciju glagola prije nego krenemo na vježbu. Ich lerne. Du lernst. Sie, es lernt. Wir lernen. Ihr lernt. Sie lernen. Prije nego krenemo na vježbu, ako niste do sada pogledali videa sa modalnim glagolima, obavezno ih pogledajte, jer bez modalnih glagola ne možete pričati njemački jezik. Točnije, pomoću njih govorimo što želimo, trebamo, smijemo, moramo, možemo i puno više od toga. Odlično! Sada možemo preći na vježbu. Da bi bilo zanimljivije, napišite vaše odgovore u komentare prije nego ih čujete u videu. Puno zabave pri vježbanju. Prva rečenica. Točan odgovor je lerne. Ich lerne Deutsch. Točan odgovor je lernst. Du lernst viel. Točan odgovor je lernt. Lernt schnell. Točan odgovor je lernen. Wir lernen jeden Tag. Točan odgovor je lernt. Ihr lernt zusammen. Točan odgovor je lernen. Sie lernen Deutsch. Da li si već pogledao video sa glagolima sein i haben? Ako nisi, pogledaj ga, jer to su dva najvažnija glagola u njemačkom jeziku. Bravo! Ako si sve točno odgovorio, odlično ti ide. A ako nisi, ništa strašno. Samo ponovi video i sve ćeš brzo zapamtiti. Sada smo naučili jedan od najčešćih glagola u njemačkom jeziku. Lajkaj video i aboniraj kanal da ne propustiš buduće videe za učenje njemačkog jezika.